evo tu sam sve sam moćan, znate, imate i mali priručnik, znači to je stvarno tanko na dve strane. Znači, novi software, sjajna stvar za sve nas. Bože, koliko mi je ovaj scenarij poznat. Ne bi ga mi bolje napisali. Ne bi ga mi bolje napisali. Dobro. Ajde da ne idemo, ne moramo svaki put isto da prolazimo, molim vas, znači, 5-10 minuta, ja vam kao nešto tu pokažem, vi potpišete i gotovo. Ja da potpisujem? Ne dolazi u obzir. Ma nema šanse. Ona dolazi u obzir. Mi da ti potpisujemo za ovo, ajde molim. Ko zna šta? Ma nije, dajte, nemojte molim vas, pa ceo svet priča o veštačkoj inteligenciji, znači ceo svet napreduje, ceo svet ide. Kad zaposle robota, onda ću da mislim o tome. Kompjuter je živ! Mislim da nas neko prisluškuje. O jebote, sunce, Đoko. Pa da misliš da nije kao poslije ono kad su Rankovića ili poslije Ustava 74. ili 88. Jugoslavije revolucije ili 90. 99. 2001. 2006. 11. Ne znam, 18. Ne znam! Pitaj ga gdje je. Odakle nas gleda, ti ga zagovaraj, a ja idem da tražim Bubcu. Da nije ono, on je bot, to bi je pričao Milan, to ako se nakače, taj bot, to dođe, zatruje ti, razumiješ ti, zakače ti se, zatruje ti kompjuter i programu i može cijeli sistem da upropasti. To je kao grip. Šta grip? Koronavirus, to je virus. To je virus, ovo nema veze s tim. E pa sad će vidjeti. E sad će vidjeti ko nema veze. O, sad ćemo se nas dvojica pohrvat. E sad kad mu iščupam bić. Dragane. Šta? Ne vredi. Ima nezavisni izvor napajanja. Kako? Šta? Kako se napaja? Bateriju jebi ga, kako vi kažete. Bateriju. Aj, jo, jebote. Pa ovo je ko u onoj pjesmi, Đoko. Rat ljudi protiv mašina. E pa neka. E pa jedva sam ga i čekao. Jedva sam ga i dočekao. E sad ću mu ja pokazati. E sad će on vidjeti kako se ratuje. E sad ima da ga raspucam u paramparčaj. Čekaj. On je u mrežami. To nam ne može pomoći. Kakvo je mreži, sunce ti krvavo poljubi. Čekaj, imam genijalan plan. Ima Đoko da isključim Pidov sklopku ili glavni osigurač, pa da vidiš kako će pjevati borbene u toj svojoj mreži. A joj, kako će moliti. Kao Milan moj i Slavica kad im isključi da gledaju kompjuter neki film ili Milica i Smilji kad igraju onaj pasijans, razumiješ? Dragane, iziđi napolje. Ovo moram da uradim sam. Kako sam, Đoko? Pa ne možeš sam, pa to je kompjuter. Pa znaš ti da Rusi imaju kompjuter u koje ti kineski jezik slova ukucaš i on tebi izbaci sve prevedeno na rusko. Ako imaju Rusi, imaju Amerikanci. Ako imaju Amerikanku, to oni u kolo uvate. Pa na strado. Sve znam.
Ako ti se ne javim za sat vremena, isključi Fido u sklopku. Pa Đoko, ne možeš sa... Dragane, poslušaj me. Iziđi napolje. To ja babi govorim već 50 godina. Znao sam. Znao sam. Stvarno mislio da možeš mene? Mene si mislio, jeli? Mislio si da možeš mene da prevariš? Mene? Konjino jedna! Mene! Čija je baba najveći pokeraš na svetu? Čija je baba najveći blefer juži kao u kao pokrajina? Mene si našao, jel? Misliš da ću ja da nasednem jedan Čvarkov Đorđe na tvoje jeftine, glupe, elektroničke trikove, moj munčino? Izvinite, čekaj, mislim, nisam teo da se šalam, šta ja da radim? Šta ja da radim kad nema izbora? Niste mi ostavili izbora. 10 dana me zove i direktor i koleginica, kolega, da se to reći, pa mene pritiskaju, ne vas, da ja s vama rečim, a vi nećete. Šta ja da radim? Kako da izvedem? Pa ja se bojim da dođem na posao. Vi znate da se ja bojim da dođem na posao da vama nešto kažem, jer ne smije vama ništa da se kaže. Ja sam onaj što kažu između ovog Čekića i onog, kako se kaže drugo? Eksera. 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 Aj, samo mi nemoj držati više pridike, molim te. Molim te. Ajde. Neizmjerno, hvala ti, Đorđe. Ajde. Recite mi, kako ste me provalili, a? Pa ko je veštačko, visoko inteligentno biće stavlja na kraju rečenice žutu lopticu što se smeje. Smiley. Smiley, a ne smiley. Sad ćeš da me vodiš na doručak od Omera, luksuzni sa jajima. A Dragan? Fidovka. Ajoj, ljudi, moja vještačka inteligencija mi je usala, Đoku! Ajoj! Ajoj!